Važno, nečemu što je veoma ozbiljno i opasno. Sa nama je u studiju Dejan Stanković iz Herce. Dejan, zdravo, živo, dobro došli. Dobar dan, bolje vas našao. Poštujemo ove mere da biste ušli pre svega i u zgradu i kod nas u zatvorenu prostoriju i u studio i u redakciju i režiju. Nosite masku, ali mada smo mi na distanci koja je i veća od preporučene, ovde ima skoro 3 metra između nas dvojice za početak, ovako. Dejane, ovo što rekoh, vesti jesu bitne, ali postoje stvari koje su jako važne, koje oni koji nisu imali priliku da ih dožive nekako u sticajem okolnosti, zato što nikog od njihovih poznanika nisu zakačile, prosto nisu svesni. Bolesti, zavisnosti, koje jesu bolesti, svakako izuzetno opasne i izuzetno teško rešive, da tako kažem. Evo tako je, u pravu ste potpuno, ja ću iskoristiti priliku malo samo, dakle, da se oslobodim maske, je maska pukla, pa da se ne bi malo tretirali tu, ali dakle, kockanje je jako, jako, jako ozbiljna stvar, iz više razloga, dakle, uništava se sam pojedinac koji je obično osoba koja je izuzetno inteligentna, koja je sposobna, koja je talentovana, dakle, ali kocka bira valjda takve ljude. Sa druge strane, uništava se i porodica, znači puca iznutra, roditelji ne mogu to jednostavno da podnesu, taj strah koji ulazi kod njih, troši se enormne količine para, kockar počinje da krade iz kuće, znači zadužuje se kod kamatara i tu čitave drame nastaju. Na kraju krajeva i čitava lokalna samouprava i društvo strada zbog kockanja. Dejane, u onoj zemlji koju smo mi zakačili i sećamo se, u socijalističkoj Jugoslaviji, kockanje je bilo zabranjeno. Jedini vid su bile lutrije. Lutrija Vojvodine, Lutrija Srbije, Lutrija Jugoslavije. Lutrija Vojvodine je bila ozbiljna, izuzetno jaka firma. Ali to zaista nije moglo da bude tako problematično. To je izvlačenje lozova jednom nedeljno ili ogrebi. Dakle, ni blizu kao danas. Kladionice danas u svakoj ulici, kladionice cvetaju, kladionice se reklamiraju, u ostalom na najvećim sportskim manifestacijama, odnosno na prenosima najvećih sportskih manifestacija, oni su jedni od glavnih sponzora. Kladionice čak prave terene sportske i tako dalje. S jedne strane to humano, s druge strane zaista su mesta na kojima se odigravaju prave ljudske drame i na kojima se urušavaju, ono što rekao ste, mnoge porodice i mnogi života. Sve je tačno što ste vi rekli, da se ne ponavljam, jedino dakle u toj nekoj bivšoj zemlji Jugoslavije, da, koju smo, da kažem, na neki način uspeli da proživimo deo toga, da, i vi i ja, znači moglo da se kocka jedino ukoliko ste imali i strani pasoši, tako postoje kazinu, da, kazinu, onda je moglo dakle da se ulazi to, ali nije bila dostupnost, dakle u meri u kojoj je sada. Sada je to bukvalno dostupno svima, svi mi vidimo dakle da su i tekako prisutne, da to više nisu samo neka uplatna mesta, da se tu sad odvija čitav neki, nazovimo, društveni život, tako je, znači tu se izlazi, tu se lepe stvari dešavaju, ružne, svašta nešto i tako, tako da jednostavno potrebno je upravo što više ovakvih, da kažem, gostovanja i sličnih priča o tome, da se preventivno deluje, kako ne bi došlo do problema. Znači, nus produkt te kockarske industrije je patološki kockar. Patološki kockar jednostavno uništava, da ne govorim sad o suicidnim radnjama, znači koliko se ljudi ubilo zbog dugovanja, koliko je ljudi napustilo zemlju, pobeglo, koliko je nasilja u porodici. Znate, ako je kockar u fazi da se njemu kocka i da zna da u kući postoji novac, a da mu majka ne da. Ili žena, ili... Žena, kogod, znači, pa tu nastaju zaista, zaista prave drame. I sada problem je i apel roditeljima. Veliki broj poziva imamo gde se roditelji žale, kaže, ne možemo da ga ubedimo da dođe. Mi pitamo, ok, kako je on vas ubedio da mu vi vraćate 5 puta dugovanje? To su dugovanja tipa deca od 17, 18, 20 godina, više desetina hiljada evra.
Znači, čiji je to novac? Jesu ta deca to zaradila? Nisu, dakle, to je novac koji je ostao tako radom i trudom čitave porodice unazad generacijama. Tako da je jako važno da imate stav, dakle, u porodici, da postoji taj autoritet koji obično deca naruše i tako dalje, narušava ga na žalost i čitavo, da kažem, društvo u kome živimo i u čitavom svetu je jedna kriza globalna, ali sada ne idemo na to polje. Znači, bitno je da mora porodica da bude dosledna i da jednostavno zakaže te neke konsultacije, na tim konsultacijama mi određujemo dubinu problema. Dakle, dubina problema nije koliko sam para prokoska, toliko sam u problemu. Ne, to su neki drugi parametri koji utvrđuju, dakle, koliki stepen. Evo, kad već to kažete, Dejane, kako se to radi, u stvari, kako se utvrđuje dubina problema, ozbiljnost problema, da tako kažem. Dakle, neko može prokocka u danu 10.000 evra, a neko to može da radi mesecima, nije stvar u količini novca. Ali Hertz, da našim gledalcima ukratko samo prosto predstavimo Hertz, da kažemo kako može da se dođe do vas, do sada to što je urađeno. Ja sam siguran da veliki broj vaših gledalca koji pozivam ovim putem, dakle, jesu upućeni, za one koji nisu, dakle, mi 15 godina radimo ovde u Novom Sadu, snimili smo film, jedan ulog, na koji može besplatno da se pronađe na YouTube-u, da se pogleda, da tačno ljudi vide šta se dešava. Ja sam tri knjige. To je igrano-dokumentarni film, tako je, dakle, i ima negde, ja mislim, oko 700.000 pregleda, što je poprilično za jednu temu koja je ipak uskog spektra, nije neka pesma ili već komercijalni film neki, tako. Tako smo mi zadovoljni sa tim, ja sam i tri knjige napisao, dakle, roman Ulog, knjigu Patološko kockanje, uzroci i posledice i Zbogom kockanje, tako da ljudi mogu to na našim sajtovima isto da pronađu besplatno te knjige, a naš poznati glumac, i zahvaljujem se ovom prilikom, Petar Strugar, je i pročitao, dakle, prvu knjigu Ulog, tako da imamo i audio verziji za one momke koje mrzi da čitaju, koji nisu navikli, nisu trenirani, stave slušalice i oslušaju knjigu i prepoznaći sebe, jer to je komentar, dakle, svih koji su pročitali kao da sam ja pisao, zaista vidim koja je to muka i tako dalje, tako da se motivišu da reše problem. Dejane, mnogo manje, neuporedivo manje se priča, piše, neuporedivo manje su ljudi svesni opasnosti od kocke, od opasnosti od narkomanije. Narkomanija, nema potrebe da je objašnjavamo, koliko god da se preventivno deluje, ona je tu i bit će tu sasvim sigurno i u budućnosti, gotovo je nemoguće iskoreniti, a kao i sve druge devijantne praktično vrste ponašanja u društvu, ali kocka nije toliko, ljudi nisu svesni opasnosti. Mislim da je potpuno identično, vi to mnogo bolje znate, intenzitet zavisnosti od kocke kao i od narkomanije. Šta je tu opasnije, to je relativna stvar. Narkomanija, da, može fizički da ubije čovjeka direktno, ali i kocka, ono što ste rekli, mnogo je bilo samoubista, mnogo tragedija jednakih praktično. Nije dobro ni jedno ni drugo i zaista se ne bih usudio da nešto postavljamo na neku vagu i tako. Međutim, istraživanje u svetu kažu da je zavisnost od kockanja neuporedivo jača od zavisnosti od narkotika. Tako da to su njihova, dakle, svetska istraživanja u koje nemamo razloga da ne sumnjamo. Dakle, jer drugo kocka veći broj ljudi ubije, dakle, čitave porodice i još šire, dakle, dokle god može. Znate, kada kockar, roditelji kažu, ok, nađi devojku pa se nećeš kockati, ajde oženi se. Onda kad se on oženi, onda dođu i supruga i njeni roditelji, familija. Samo se proširi krug koji stradaju, koji je ugrožen, dakle, i jedini apel, dakle, za ljude koji imaju problem sa kockanjem, na to je da se ne igraju sa tim i da ne smatraju da će svojom inteligencijom da pobede neki sistem i da sebi stalno ne pomeraju, znate, onu lestvicu, skočio sam 2, pa 2.02, pa to, znači samo da, jer to probudit će se u 65. godini i reći prošao je život, eto, ništa nisam uradio. I kažu, ona narodna,
ne propada se u kockanju, nego u oporavku, u vađenju. Da, da, tako, tako. To je istina, apsolutno, i narod ima sve te mudrosti, su vrlo duboki i vrlo životne, tako da treba se oslanjati, dakle, i na njih. Znači, pozivam, mogu da pogledaju taj naš kanal Cares Time, to je besplatno, ima preko 200 snimaka, dakle, i poruka roditeljima i svašta nešto, gde mogu da se edukuju i da donesu neku odluku da ne kasne, jer svako kašnjenje jednostavno je ogromna šteta koja posle godinama ne može da se nadoknadi. Evo, za kraj, Dejane, nema tu limita godina, neko vaše iskustvo, najmlađi, najstariji, proces odvikavanja, povrat, odvikavanje, da, zavisi od ponovljam, dubine problema, i jednostavno ono što se nauči, to treba da se primenjuje do kraja života. Znači, to je ključno. To je ključno, ne postoji opcija, sada sam jak i sada meni to ne treba. Evo, primjer nam je tako, ova distanca, da. Mi se pridržavamo, tu su nam i maske, odgovorno ponašanje u društvu, tako dalje, to može da nas sačuva, to i slušamo svakodnevno, e, to isto samo prebaciti na polje kockanja, jedno odgovorno ponašanje. Ne znam kako da šta da kažem, želim puno uspeha u radu, da, vaš uspeh je zaista neverovatan, svaki vaš uspeh je u stvari nešto što ne može da se izmeri ni novcem, ni vremenom, ne znam kojom merom, zato što to nije spašavanje jednog života, nego kako smo rekli, to je bukvalno mreža. Čitaj porodica, dakle, strah koji uđe kod roditelja, znate, oni nama kažu, pa da li sada će supruga da odvede decu, pa ja svoje unučiće ne mogu da vidim, da. Pa zašto sam ja živeo godinama i tako dalje. To su zaista drame, ali da ne dužimo mnogo, znači, vama zaista hvala, jer treba govoriti o ovoj temi i treba neko preventivno delovati da se svi kao društvo sačuvamo. Tačno. Den, hvala, hvala još jednom. Hvala vam. Nakon ove priče nekako logično da poslušate save dana.